Danas sam se ponovno rodila. Ovo sam čekala 25 godina i danas sam dočekala. Da vas svako radosno i dobro vidim. Sve mi je Allah ispunio i sve sam završila. Elhamdulillah, nek da Allah svo dobro mojim muslimanima. I tako sam lako prišla, nije mi se učinilo vodu da je teško. Ko vodu da je, vodu da mi teže i dalje. A vodu da mi je bilo lakše i brže. Ali to je sve od lijepa Allaha kako ko ima vodu. Zamoljavam svoj narod. Ako neće raditi svega od srca, nek ne radi ništa.